Najavljivan turnir Champion Trophy za mlade fudbalere Evrope trebao je da bude spektakl, međutim, kako prenose regionalni mediji, desio se debakl. Fudbalski klub Vrnjačka Banja generacije 2012 i 2014 prošle srede u večernjim satima krenuli su put Austrije kako bi učestvovali na turniru Champions Trophy 2023. Ovaj turnir je trebao da bude jedno od najelitnijih takmičenja za mlade fudbalere. Najavljivano je učešće mladih fudbalera Juventus, Barcelona, Ajaxa, Salzburga i mnogih drugih poznatih timova. Počeo je svečanom ceremonijom, pesmom i defileom sa zastavama zemalja učesnika. Jedan od srpskih klubova bili su fudbaleri Vrnjačke Banje. U suštini, kad smo stigli, smestili smo se u Deluxe Hotel, sve je bilo kako treba, čak smo sutradan bili na svečanoj ceremoniji otvaranja gde su deca defilovala po glavnom terenu St. Poltena, jedan stvarno veliki doživljaj, sva deca na terenu, sve zastave na terenu. Sutradan smo krenuli sa takmičenjima gde sve krenulo normalno do trenutka kada su mi javili da naše 2014. godište prekinut je turnir zbog nezadovoljstva sudija. Sad šta se stvarno dešavalo, ja to ne mogu konkretno da vam kažem. Oni su prekinuli takmičenje, došli su posle kod nas, pošto smo mi bili u drugom sportskom centru gde smo igrali, kod nas igralo tog dana sve normalno, regularno, tako smo mi taj dan priveli uspešno kraju, dok deca iz 2014. naši dečaci nisu priveli, odigrali su tri ili četiri utakmice, slagaću vas, i posle toga je turnir jednostavno prekinut, bez ikakvog obrazloženja, bez ikakvih nekih stvari da nam organizator sam objasni o čemu se radi. Kakve ste rezultate osvojili dok nije prekinut turnir? Pa interesantno da je 2014. u trenutku prekida turnira imalo tri pobjede i jednu nerešenu utakmicu, a ekipa 2012. na naše opšte iznenađenje i radost svih nas su od šest utakmica, pet pobjeda i jednu nerešenu i bili su, mogu slobodno reći, nekako iznenađenje turnira prvi u svojoj grupi, gde smo imali izuzetne protivnike, predstavnike Nemačke, Rumunije, Mađarske, Austrije, Slovačke, sve prvaci svojih zemalja, gde smo odigrali izuzetan jedan turnir, čak možda i najbolju utakmicu sa Laskom, prvakom Austrije, koji je bio apsolutni favorit. Dobili smo 3-1, dečaci su stvarno pružili jedan maksimum i što se tih stvari tiče ne mogu da budem nezadovoljan, čak sam jako ponosan na njih. Kako su deca i roditelji reagovali na celokupnu situaciju? Pa trudili smo se da, u suštini mi smo bili mirni. Mi smo bili u tom hotelu smešteni u Metropolu, u St. Polenu, izuzetan hotel i bili smo mirni, ono, roditelji 2014. normalno ljudi, žao je bilo dece, roditelji ko roditelji nisu ništa negodovali, da kažem da smo imali bilo kakvih problema sa te strane, samo nam je bilo krivo dece, jer oni su otišli da se takmiče, oni su otišli da igraju. Njima je uskraćeno zadovoljstvo da budu srećni i radosni. Eto, to nam je ta mrlja jedna koja je bacila senku na ovaj turnir. Dobili smo ujutru informaciju na recepciji da se ne igra ni za 2012. Na moje insistiranje otišli smo do terena i mogu vam reći da se sve krenulo i tog dana normalno, do trenutka dok nije krenula završnica, da se nismo plasirali u to. Mi smo 2012. je otišlo u top 16, u top 16 najboljih ekipa na tom turniru od 64. Krenuli smo takmičenje, igrali čak i jedno kolo, izgubili od Norvića iz Engleske, imali smo grupu izuzetno tešku, ali smo videli neku svoju šansu. Međutim, posle te utakmice i tu su se sudije povukle i jednostavno takmičenje je prekinuto, mi nismo hteli više da čekamo, seli smo u autobus i vratili se nazad. Austrijski mediji kažu da je St. Polen već prvog dana upozorio organizatore na nedostatak redara, parking mesta i celokupnu organizaciju. Hrvatska radiotelevizija prenosi da se organizator brani da mnoge stvari nisu određene na vreme. Od 16 dogovorenih terena bilo je spremno samo 7. Na turniru ništa nije bilo kao što je ekipama običano. Vest o loše organizovanom turniru brzo se proširila regionom. I još jedno hvala opštini Vrnjačke Banje na čelu sa predsednikom Bobanom Đurovićem koji je čak se u kola i došao da obiđe decu, da se uveri u sve to tamo kako izgleda. Mi u suštini jedno veliko iskustvo za nas, jedan lep doživljaj, igrali smo utakmice sa inostranim klubima, videli smo gde smo da možemo sa svima da igramo. Fudbaleri Vrnjačke Banje kažu da im je ovaj turnir doneo veliko iskustvo bez obzira na okolnosti koje su ih zadesile. U septembru ih očekuje veliki međunarodni turnir u Italiji.